Belegišanić će uskoro dobiti novi savremeno opremljen objekat vrtića. Radovi bi trebalo da krenu svakog dana, što zavisi od izvođača radova. Potpisan je ugovor i dobijena je građevinska dozvola, potvrdio je u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević. To je projekat koji će sadržati 670 kvadrata, 4 odelenja, jedno za jaslice od 1 do 3 godine i 3 od 3 do 6 godina. 3 odelenja. Tako da radi se u ulici Slobodana Novakovića u Belegišu i bit će 14 parking mesta na 4,4 ara površine. Sve smo ispoštovali bezbednosne aspekte, tako da će izlaz na saobraćajnicu biti obezbeđen kao i ulaz i sve ostalo što je bilo potrebno za bezbednost dece. Vrednost ove investicije je oko 44,5 miliona dinara. Zelene površine se nalaze svuda oko objekta, dok je zaseban deo dvorišta namenjen prostoru za igru dece. Izgradnjom ovog objekta rešit će se gorući problem u ovoj oblasti, a to je nedostatak kapaciteta za upis dece u vrtiće. Radimo na tome da se potrebe stanovništva i dece ispoštuju i što će sve manje i manje dece biti van vrtića i neće roditelji imati problem oko upisa, pošto je to jedan od gorućih problema u našoj opštini, jer dosta dece ostaje neupisano. Takođe, ajde kad smo već kod vrtića u Belegišu, da napomenem da u tu svrhu radimo i na pripremi dokumentacije za raspisivanje tendera za proširenje vrtića u Staroj Pazovi, pošto je i tu problem oko upisa dece, ima dosta neupisane dece. I u Novoj Pazovi se planira proširenje kapaciteta obdaništa, gdje će se od jednog napraviti dva odeljenja, kako bi se sva neupisana deca mogla upisati u predškolsku ustanovu.